Zarević, korak po korak, baš onako kako ste vi govorili posle druge utakmice. Naime, ono što treba da dođe već dolazi polako i ako bih imao pravo da svoj utisak kažem, to je da iz utakmice u utakmicu ide sve bolje i bolje. I u drugom poluvremenu kad su ušli ovi mlađi, osetio se tempo, osetio se ritam, išla je lopta dobro i da budemo oprezni, da mnogo ne hvalimo, ali zaista je dobro bilo. Pa dobro, dobro, dobro ide za ovaj pripremni period, nastavljamo da radimo i da unapređujemo stvari koje treniramo, što je jako bitno. Moramo da imamo na pameti da nam ovaj teren stvarno odgovara, jer je ravan, on može da se igra, jer možemo da sve što zamislimo sprovedemo u delo. Pitanje je kako će to da izgleda kad izađemo na ovaj teren sa pravom travom, gde će verovatno 90% terena da budu jako, jako loši, bar za ovaj početak u martu mesecu. Tako da vidjet ćemo, za sad to ide lepo, bilo bi dobro da imamo ovakvu podlogu stalno i da možemo da radimo, da insistiramo na stvarima koje se tiču same naše igre neke, ali kažem, vidjet ćemo kako će to da izgleda kad pređemo na pravu travu. Za sad je ok, zadovoljan sam, normalno uvijek ima grešaka, trudimo se da ih ispravljamo svaku utakmicu, momci sve prihvataju, hvala Bogu, talentovani su, što je jako bitno i nadam se da će i dalje da ide nekom uzlaznom putanju. Dobro, da prihvatimo činjenicu da ovde ide sad ovako i lopta ide ovako, ali u principu vi to tražite. Oni će to pokušati na tamo nekom drugom terenu da urade, ali ono što je važno, vi pravite igru koja u stvari treba bude to što smo videli. Da, pa kažem, mi nećemo nikad odstupati od neke naše ideje, naše igre. Mislim, to je ono što na čemu insistiramo. Mislim, ja kao trener to tako tražim, to hoću, svako ima neke svoje zahteve. Mi imamo ovakve, tako da jako je bitna stvar da imamo grupu igrača koja je talentovana i koja može da prihvati, onako što kažu, koliko im serviraš, toliko prihvataju. Sad je pitanje da samo da ne dođemo u poziciju da lutamo, da dođemo u neke situacije da oni ne prepoznaju to što radimo, da ne dobiju previše informacije, ali kažem, mislim da su dovoljno dobri momci, dovoljno kvalitetni i da mogu da prihvate svaki zahtev. Hajde ovako, ne bih da upoređujemo, ali s obzirom na jesen, sveukupno moj utisak da ste unapredili igru. Jeste rano, još prvenstvo je nešto drugo, ali ovo uliva ohrabrenje. Pa dobro, cilj je naravno da napredujemo i da budemo bolji, znači timski i individualno. Imamo stvarno veliku grupu mladih igrača i stvarno bi bila tragedija da oni ne napreduju kao igrači. Sutra treba da naprave neke karijere. Ja sam radio dosta dugo vremena kao trener sa mladima u tom njihovom sazrevanju, stasavanju, znam šta im treba. Tako da kažem, bitno je da su posvećeni, da razmišljaju o tome što rade, da idu kući i da razmišljaju o igri svoje, a ne samo da dođu da bi odradili sat i po vremena. Samo tako mogu da napreduju, ako su dovoljno posvećeni, ako žive fudbal 24 sata, onda ćemo svi da napredujemo. Sa te strane, što se tiče prihvatanja igre, discipline, pretpostavljam da apsolutno ne razmišljate o tome da je sve na svom mestu. Pa jeste, nemam ja kažem ono sve da budu zdravi samo. Sve što istupa iz nekog tog neke naših gabarita što se tiče tih stvari, odnosa, posvećenosti, rada na treningu, znači mi to onako što kaže se sečemo u korenu, znači zna se da to tako mora da bude, ne može drugačije. Ko to prihvata tu je, ko ne prihvata nije više sa nama ili je, hvala Bogu, otišli su neki koji su napredovali, pa su napravili bolje, onako što kažu, viši rang su dostigli. Ali kažem, jako je bitno ako misle da naprave nešto u karijeri, da budu posvećeni i da veruju u to što rade. Idemo dalje, sledeća utakmica. Da, već u subotu igramo sa Budućnosti Popovac, našim rivalom. To namerno apostrofiram jer sa njima uvek te trening utakmice igramo teško. Jedna ozbiljna ekipa, možda i najjača do sada. Ma dobro, nije to. Mi niti gledamo protivnike, niti gledamo te stvari, pogotovo u pripremnom periodu. Bitno je da radimo stvari koje treniramo i da vidimo šta mi možemo da uradimo. Protivnik je tu najmanje bitan. Ja sam zagovornik toga
protivnici nam budu što jači. Sad je jako teško naći u ovom periodu. Ja sam insistirao da probamo da nađemo, da igramo se prvoligašima nekim, međutim njima već počinje liga i onda je jako teško da nađemo takvog protivnika. Dobro, idemo dalje, neka sa srećom. Hvala. Samo napred.